Dobro veče svima. Znam da je sada kasno za live vama po vašem vremenu, ali meni odgovara, pošto je kod mene tek poslje podne, znači evo tek je 2:20, a danas sam slobodna, pa sam odlučila ovako na brzinu da se uključim na ovaj live, jer svaki put kada planiram neki live, nešto mi se desi, iskrsne nešto i jednostavno to se ne desi i na kraju moram da otkažem live i onda neću da zakazujem. Sačekat ću da se neko uključi, bar javite mi se da vidim, ne vidim uopšte ko se uključuje, samo vidim da se brojevi mijenjaju. Ali ne vidim ništa više. Ako imate bilo kakva pitanja, slobodno me pitajte. Ne znam da li ste vidjeli, izbacila sam danas najnoviji video na YouTube-u. Znači, to sam danas snimila, otpakivanje vunice prije neki dan. Tako da morala sam to da završim. Morala sam da vidim kako će štanda mi izgleda za sljedeći market i bilo mi iskreno mrsko da to sve radim zato što sam trebala sam sve da donesem na jedno mjesto, a sve te stvari su mi svuda po kući bukvalno i tako trebalo mi je dosta vremena da se organizujem, da sve to uradim i eto, to je ispalo tako slučajno, stvarno neplanirano bilo da danas snimam ništa. Ali rekao, kad već to radim, što da i ne snimim. I eto, uglavnom snimila sam. Video je na YouTube-u. Znači, ima još jedan prvi dio gdje sam pokazivala igračke koje ću da nosim. A evo, ovaj drugi video je kako ću da pripremim to sve i kako će da izgleda taj moj setup i sve to. Uglavnom, eto, pričala sam već o tome. Imam sada, samo da vidim šta se ovdje dešava. Evo, neko hoće da bude sa mnom u live-u. Javite se, pošto ne vidim ko je. Napišite nešto u komentarima, nešto mi je ovdje sve čudno. Nisam se dugo uključivala na live, tako da ne znam. Ne znam kako sada funkcioniše, nešto mi se sve promijenilo. Ali što sam htjela da kažem je da imam sada tri marketa. Trebala sam da imam četiri, ali taj četvrti sam otkazala zato što, u stvari nisam otkazala, jednostavno nisam platila za njega i odlučila sam da ne idem na taj market. Bilo bi mi malo previše zato što je bukvalno bi mi bilo vikend za vikendom da imam markete, a ove godine moja ćerka maturira u martu, tako da imamo puno obaveza i posla oko toga i onda sam rekla samo ću ova dva u aprilu i onda jedan u maju imam i to će da bude to. Tako da pronašla sam povoljne markete, pričala sam već o tome, nisu jeftini ovdje, ali može da se nađe ako tražite i najviše po tim Facebook grupama, samo morate da pazite recimo da ima onih lažnih profila koji se predstavljaju i samo skupljaju pare, kažu da imaju market tad i tad naprave, da to sve izgleda tako dobro i mislite da je istina i na kraju se ispostavi da to stvarno ne postoji, tako da moram da budem pažljiva što se toga tiče. Ovaj sljedeći market što imam, njemu se najviše radujem zato što sam ga već radila u novembru i to je bio božićni market, trajao je dva dana i to mi je jedan od najboljih marketa koji sam do sad uradila. E sada, ovo će da bude proljetni, trajeće samo jedan dan, što mi je i drago. Ovi marketi koji su po dva dana bude, zna da bude dosta naporno, pogotovo drugi dan već budem preumorna i ne da mi se da idem tamo, ali kad sam tamo onda je sve drugačije. I većinom, kao što znate, ja markete sama radim i najteže od svega toga mi je što recimo kada
radim sama market, moram sve sama iz auta da iznesem. Kupila sam sada sebi neki kao mali vagon, hvala vam za srce, vidim. Kupila sam sebi neki mali vagon, nisam ga još isprobala, tako da mislim da će mi to biti bolje. I druga stvar što ne volim kada sama radim markete je što jednostavno nema ko da vas zamijeni da odete u WC, onda moram sve da ostavim tu, recimo komši, i kažem da mi pripazi šta na par minuta i eto tako. Ali neću recimo djecu da zamaram i da ih tjeram da oni idu sa mnom, zato što je ovo moja odluka, ovo je moj hobi, ovo je nešto što ja volim da radim. Ja sam njima rekla ako hoće da idu sa mnom mogu, i ja sam rekla da ću da im i platim, jer oni su već dovoljno, imaju dovoljno godina da mogu da mi pomognu sa svim što ja radim, ali opet njihova je odluka da li hoće ili da li neće. Sljedeći market, moj sin je rekao da će da ide sa mnom, njemu je 15 godina, e vidjet ćemo, mogu stvari da se promijenu, ali nema veze, ja nikoga ne tjeram i ne želim da ih forsiram u nešto što njima nije zanimljivo. Meni je super kada ja idem, ali djeci to nije interesantno. I eto, to je to bukvalno. Vidim da nema pitanja nikakvih, niko mi se ne javlja u komentarima. Ne znam da li ja to samo ne vidim ili šta se dešava. Ali, ako imate bilo šta da me pitate, pitajte me slobodno. Da, i u tom novom videu pitala sam da li imate možda neke ideje, neke nove vizije da mi pomognete što se tiče tog mog štanda. Ja jednostavno ostala sam bez ideja zato što imam ja i gajbe, imam ja sve to što bi mogla da ponesem, ali kao što sam već rekla, meni je teško da ja to sve sama nosim. Sada uvijek gledam da ponesem što manje stvari. Evo, tu policu koju sam danas imala na stolu nije teška, samo što je glomazna. E sada, ako samo nju ponesem, to će biti super. Ali volila bi da imam manje police, pa da mogu više stvari da stavim na njih. Recimo da mi je preko čitavog stola. Našla sam na tim nekim sajtovima i na Amazonu, ima ih da se kupe, samo što su meni male, ne odgovara mi veličina. Volila bi da imaju recimo 4 police, onako kao stepenice, ali za te pare koje oni traže meni se to ne isplati, tako da ću da vidim da mi muž napravi te police kada bude imao vremena. Uglavnom, to mi je plan. Za sad ću ovako kao što sam isplanirala, možda nešto i promijenim, ali dobila sam nekoliko poruka, imala sam dobrih savjeta, tako da vidjet ću šta mogu od toga da iskoristim, pa da jednostavno da napravim taj štand da izgleda bolje. Prije sam koristila gajbe, koristila sam one police za cipele, ali te police za cipele ne sviđa mi se zato što igračkice su male, ove koje sada ću da nosim, i propadaju, tako da bi trebala nešto na njih da stavim. Uglavnom, ne znam, možda vam nije ovo ni zanimljivo, ali eto, to mi je sad najveća dilema, kako ću i šta ću. I što se stola tiče, što se tih veličina tiče, recimo veličine stola, volila bi da su veći. Ima recimo, imaju te standardne veličine ovdje, taj 8 feet, sad ja ne znam koliko je to 8 feet, ne znam koliko u feetu ima, ali da imam taj 100, to bi super bilo, ali ovi što su od 6 feeta, oni su mi dosta manji i meni recimo ne odgovara. Mogla bi ja sad recimo da zakupim 2 stola, ali ne daju mi se pare da zakupim baš 2 stola, zato planiram sve da stavim na jedan. I to je to. Evo da vam pokažem na čemu sada radim i mislim da ću da završim live, pošto nema nikakvih pitanja. Evo, pravim ove kornjačice. Radim na njima. Uradila sam jutro s 2, planirala sam danas da heklam, da provedem dosta vremena da heklam, ali kako sam snimala video i dok sam ga editovala i dok sam sve to uradila i pospremila na kraju, dok sam ja te sve stvari odnijela, uzelo mi je jako, jako puno vremena, tako da mi je ovo danas tek treća kornjačica koju radim. One su mi mnogo slatke i djeca ih baš vole. Radila sam većinom tijelo kao u nekim neutralnim bojama, ali sad sam odlučila da ću da ih radim u
u različitim bojama, da ne budu sve bijele ili krem ili zelene, šta ti ja znam, ovako su mi isto baš slatke. E sada što se tiče vunice, naručila sam, to ćete da vidite u videu, naručujem pa da imam zalihe, jer neću da naručujem vunicu kada nije na rasprodaj. Mnogo je skupa, mada se meni to još uvijek isplati, ali recimo ja za ovu, sada ću da vam pokažem, pošto imam ovdje, recimo za ovu vunicu ja recimo moram da platim 14-15 dolara. Ovo je 300 grama. E sada kada je rasprodaja bude i po 10-11 dolara, ali to se ne dešava često i onda kada se desi ja nakupujem. Tako da čekam sad tu porudžbinu da mi stigne. Uzela sam plavu, ljubičastu, žutu i ne znam, još neku boju sam izabrala koju ne mogu baš da nađem u prodavnici. Recimo ovu zelenu u prodavnici nema. Nije mi jasno zašto, ali ako odem na njihov website online, ja mogu da je naručim. Tako da to mi jednostavno ne ide u glavu zašto to tako rade. Ne mogu da odim u prodavnicu da je kupim. Recimo imaju neke standardne boje koje prodaju stalno, ali ove koje ja koristim, nema ih u prodavnici. Također sam probala taj čuveni Parfait Chunky vunicu. Sigurno ste je vidjeli ako pratite sve te heklane igračke i te ljude iz Amerike koji heklaju. Tu vunicu svi toliko hvale i toliko je obožavaju. Znači, radi samo igračkice sa njom. Ja sam je kupila, nemam sad ovdje na kauču, ali nije ni bitno, vidjet ćete u YouTube videu. Uzela sam boje koje ne mogu da nađem u ovoj vrsti vunice. I ajde, rekao da probam. Meni kad je vunica stigla, lijepo je sve to i sviđa mi se kako se radi sa vunicom. Mislim, ne para se teško, to mi je jako bitno, jer često puta moram nešto da oparam i onda se vunica iskida. Ne, ta je vunica fina, ali ljudi moji, što je to tanka vunica. Ja sam navikla na deblju i volim sa debljom da radim, jer ja koristim heklicu od 6 mm. A ta vunica, recimo, puno je tanja od ove i oni kažu da se koristi heklica, ne znam, od 6 ili 8 mm. To nema veze s vezom. Zato što ja sam recimo koristila heklicu od 5 mm, pravila sam neke kornjače sa njom i meni je još uvijek ta heklica bila velika. Ja bi za tu vunicu recimo heklicu od 4 mm. Tako da mislim da sam sada tu vunicu naručila i nikad više. Eno, stoji mi, ne znam šta sa njom da radim. Ako je poduplam, jako je debela, a ako radim samo sa jednom niti, onda mi je pretanka. Tako da morat ću da smislim nešto, iskoristit ću ja nju zato što mi se boje, sviđaju sve to, ali moram da nađem baš neku šemu za, pogotovo za onu zelenu koju sam uzela. Uzela sam je puno i mislila sam s njom da radim one žabe sa onim dugačkim rukama i nogama, ali kad sam uradila jednu žabu, ona je ispala jako mala, znači duplo manja nego žabe koje ja obično radim. E sada, lijepo to sve izgleda, ali meni se to ne isplati da radim. Recimo, kad vi vidite neku malu žabicu, to po mom mišljenju, to bi nešto koštalo možda od 8 do 10 dolara. A kada uradim tu istu žabu u ovoj vunici, ja nju prodajem za 15 dolara. Znači, treba mi isto vremena, a cijena ono skoro duplo manja. Tako da iz tog razloga ne volim da radim s tom vunicom. Ako ću da radim, hoću da mi se i isplati, jer neću da trošim vrijeme. Iako ja radim ovo iz hobija, znate da mi ovo nije glavni posao. Imam redovan posao, tako da ovo je meni hobi, ali opet ja trošim svoje vrijeme i jednostavno ne želim da dajem neke cijene koje su jednostavno ispod mog nekog standarda. Viđam žene po marketima, pričala sam i o tome već, koje recimo prodaju iste male hobotnice koje ja prodajem za 10, one ga prodaju za 5. Meni jednostavno nije jasno kako se to njima isplati. Oni nemaju bukvalno ni 2 dolara zarade na tome.
Ja ne kažem sad da to treba da se zaradi, ne idem ja na neku zaradu i šta ti ja znam, ali opet neću džaba da dijelim stvari. Mislim, kome ih hoću dadnem, ali i znate, pričala sam u videu već i dajem djeci, recimo ako djeca dođu, ja, moj pas gura ovaj telefon. Tako da djeca kada mi dođu za sto, o tome sam već pričala, i kada vidim da nemaju pare i recimo fali im 2-3 dolara i 5, ja im dadnem to. Zato što meni žao bude, stavim svoju djecu u tu poziciju i sve to, i onda mi bude, baš mi onako, teško mi nekako bude, zato što znam da puno ljudi nema novac da priušti djeci tako neke sitnice, što bi recimo puno ljudi reklo to su gluposti, nije da ti je sad potreba, da ti to treba da kupiš, ali ovaj, djeci se svidi i oni hoće, i ja onda nastojim uvijek da izađem u susret, ali kao što sam već rekla, ne želim da dijelim to, eto, samo tako da ja to radim i trošim svoje vrijeme, jer ja kad radim market, ja moram da se pripremim, meni uzme puno vremena da ja to sve uradim i uložila sam dosta novca u sve, mislim, ne sada, ne kažem u zadnjih par mjeseci, ali uložila sam novac u sve to, evo, zadnju godinu dana od kako sam počela ove igračke da radim, znači trebalo je da kupim te stalke, pa bunicu non stop kupujem, pa hiljadu nekih stvari, onda recimo samo te oči koje koristim za igračke, non stop moram da ih kupujem, jer recimo kroz jednu kesicu, meni ta kesica traje možda jedno sedmicu dana, desetak dana maksimum. I eto, to je to uglavnom. Ne znam šta se dešava sa live-om, pitanja nikakva ne vidim, ne vidim vaše komentare, nemam pojma da li išta pišete ili ne. Ali ako uspijem da sačuvam ovaj live, sačuvat ću ga. Što se tiče YouTube videa, ako budete gledali, molim vas, stavite bar jedan like, prokomentarišite nešto. Zato što kada sam pogledala zadnji put, vidim da ima 40 pregleda, a imala sam možda samo 4 lajka, pa ako vam nije problem, lajkujte video. Meni, mislim, ne igra mi nikakvu ulogu, ja preko toga ne zarađujem nikakav novac, daleko sam ja od toga, predaleko, ali volim da vidim lajkove i komentare, onda znam da neko gleda video, u tome je poenta, ništa drugo. Kad vidim da ima recimo 200 pregleda, a možda 3 lajka, onda mi bude onako baš zašto ja ovo i snimam, ali eto, i onda ne znam koji su utisci i ovo ono, ali znači mi mnogo svaki komentar, ja sve komentare pročitam. Ima komentara koji se ponavljaju, što se tiče šema, o tome sam htjela da pričam. I žene mi non stop šalju poruke gdje da nađem šeme, gdje da nađem šeme. Ispod skoro svakog videa imate linkove za šeme. Ja ne mogu stvarno svima posebno da pišem i da tražim linkove ponovo i da svima šaljem, zato jednostavno na neke poruke samo odgovorim i kažem da su šeme ispod videa i to je to. Ako nemojte da se uvrijedite, ali nemam vremena da odgovorim na toliko poruka i da posebno svima šaljem to, kad je vama to za čas posla da odete ispod videa, vidite, linkovi su tu i to je to, nema šta. Uglavnom, eto, to je sve što sam htjela da kažem. Ako sačuvam video, sačuvala sam, ako ne uspijem, znači nešto se desilo. Hvala vam što ste gledali ovaj spontani live i nadam se da ćemo se ponovo družiti. Ćao!